imali smo prilike, dakle, pre nepunih nedelju dana da se sretemo u ulici Kraljevića Marka, gde smo svedočili zamidi vodovodnih i kanalizacionih instalacija, koja, jel tako, prethodi kompletnom uređenju te ulice i asfaltiranju i postavljanju trotoara. A danas smo u ulici Kragujevački Oktobar, znači asfaltiramo krak ulice prema ulici Nišavski odred, dužine 350 metara, širine koja varira od 4,5 do 5,5 metara zavisno od mogućnosti imovinsko-pravnih odnosa. Kao što vidite, ivičnici su postavljeni sa jedne strane i imamo nanošenje asfaltne mase. Celokupni posao košta oko 6 miliona dinara. I kao što vidite ovde, sreo sam se sa nekoliko stanara ove ulice, oni su presrećni, ova ulica je bila u lošem stanju, sada je, kao što ste rekli, priključujemo na ulicu Nišavski odred, koja takođe treba nekad, već se nalazi u našim planovima, treba da se sanira, i mislim da ovaj početak građevinske sezone obećava, kao što je rekao gradonačelnik pre neki dan, neka bude ova sezona kao ona što je za nama, a ja ću dodati i vaše reči da mi sezonu malte ne nismo ni prekidali, to je bila neka pauza od mesec i po dana. Ukoliko bude kao prošle godine, ja bih zaista bio prezadovoljan, a nadam se da će tako i biti.